Ćao, ja sam Jovana, a vi gledate Pop Art. Povodom 113. rođendana Kulturno-umetničkog društva Abrašević, Šapčani su imali prilike da uživaju u koncertima ovog društva. Naša emisija se pridružuje čestitkama, a vi, dragi gledaoci, pogledajte razgovor sa umetničkim rukovodiocem i koreografom ovog društva, Čedomirom Tucićem. Iako je u Abraševiću od oktobra meseca, uspeo je da svojim radom, trudom i posvećenošću dobije sve simpatije kako dece, tako i roditelja. Ja sam u Abraševiću od oktobra meseca na poziciji umetničkog rukovodioca i koreografa izvođačkog, pripremnog i dečjih ansambala. Moj posao jeste da radim sa izvođačima, da postavljam nove koreografije, da vraćam nešto staro na repertoar koje je davno postavljeno i da se to uigrava da bude što bolje. Tu imamo uzrast dece od 4 godine pa do 70 i nešto godina. Znači to je, opet ponavljam se, kažem, jedna institucija koja broji preko 700 članova. Tako da, svih uzrasta. Iako izgleda ne mnogo stariji od dece koji imaju učitelj, Čeda se folklorom bavi već 19 godina. Ja sam se nekako opredelio u samom startu za folklor. Boga mi, to je bilo pre nekih 19 godina. Prvi folklorni početci bili su u Petlovači, u mestu gde sam rođen. I prvi učitelj, moram da iskoristim priliku i da pomenem, zapravo najveći krivac za to što sam ja zapravo i zavoleo narodnu igru, običaje, Jovan Đurđević. Kasnije sam svoju igru nastavio u folklornom ansamblu Doma kulture Prnjavor, gde mi je zapravo to bila i odskočna daska za moj odlazak za Beograd, gde sam 2011. počeo da igram u Akademsko kulturno-umetničko društvo Branko Krsmanović. Što se igračkog dela, da, u Krsmanoviću sam taj neki igrački vrhunac dostigao, a prva folklorna angažovanja kao umetnički rukovodilac i koreograf bila su 2013. godine u KUD-u Branko Cvetković, kulturno-umetničko društvo Železničara i Brodara. Tu sam proveo kao umetnički rukovodilac dečijih, omladinskih, pripremnih i izvođačkog ansambla neke 3 godine. I kako kažu ljudi, odakle kreneš, tu se i vratiš. Sada sam ponovo u Akademskom kulturno-umetničkom društvu Branko Krsmanović kao umetnički rukovodilac dečijih, omladinskih ansambala. To je jedna nova priča, da posle maestra Branka Markovića, čoveka koji je bio prvak baleta Narodnog pozorišta, čovek koji je dostigao vrhunac folklorne koreografije, u društvu koje nikada ne imalo dečji ansambl, budem začetnik jedne nove priče i osnivanja dečje škole folklora i dečjih ansambala. Kako si ti došao na ideju pre tih 19 godina da počneš se baviš time? Pa to je sad malo nezgodno pitanje, stvarno ne bih već mogao nešto baš konkretno da odgovorim na to pitanje. Generalno, deca sa sela, ja sam deca sa sela i po seoskim sredinama deca nemaju toliko mogućnosti, toliko šanse da se bave nekim sportovima. To je bio u principu fudbal i folklor. Tako da, cela neka generacija, kada sam upisao osnovnu školu, svi su nekako krenuli na folklor i tako ja zajedno sa njima. I opstao sam i danas zaru tim vodama. Teško je opisati, 19 godina nije malo. Najlepša stvar je aplauz publike. Dolaze tu i turneje i putovanja nezaboravna, ali aplauz publike je naša najveća nagrada za sve ovo što radimo. Jer mi smo amateri i, nažalost, što moram da kažem, ali jedini ambasadori ove zemlje koji svoje ambasadorstvo finansiraju sopstvenim sredstvima. Da li možeš uopšte da izdvojiš neku omiljenu igru? Ima ih više. U principu te omiljene igre jesu koreografije zapravo kojima sam se predstavljao kao istaknuti igrač i solista. Naprimer, Makedonsko oro, Vranjanska svita, Skopska Crna Gora. Tako, ima još dosta koreografije, Crna trava i tako dalje. Kako mu se čini rad sa decom? Lepo. Teško jeste, ali je lepo. Naravno, to je potreban vremenski period da uklopiti se zapravo u rad sa decom, jer danas je naročito teško raditi sa decom, jer sve ove moderne tehnologije su malo decu odvojile zapravo od kulture, običaja, folklora, pa čak i drugih sportova.
Mislim da je danas veliki uspeh sačuvati dete, nebitno u kojoj branši, kom sportu, pa posebno čak i ovom našem folkloru. Mislim da je veliki uspeh sačuvati dete u sali. Od 2013. moje iskustva su sa dečijim ansamblima, dečijim pripremnim i izvođačima. Tako da ovo je samo nastavak jedne priče koju sam započeo u Beogradu i koju i danas dan tamo radim. Kako uspevaš da uskladiš put Beograd-Šabac i obaveze tamo i ovde? Naporno jeste, ali sam taj entuzijazam, ljubav prema igri, prema deci i onda to nekako se bude lakše. Naporno je, ali borimo se. Pored toliko obaveza, zaboravio je kako izgleda imati slobodno vreme. Slobodno vreme, nažalost, sve manje. Iz prostog razloga, pored mog ličnog obrazovanja, fakulteta koji sam završio, hobi mi je zapravo bio folklor. Ali s vremena na vreme to je već postalo ne hobi, već jedan ozbiljan posao koji danas radim. Jer pored Abrašević i pored AKUD-a Branko Krsmanović u Beogradu, trenutno radim se negde oko 700 do 800 članova, znači svih uzrasta. Da li su to kao umetnički rukovodilac i stručni saradnik. Dosta radim sa ansamblima po dijaspori, tako da naporno jeste i to oduzima previše vremena, što znači da ga sve manje imam. Nismo spomenuli koji je to fakultet njega odveo u Beograd. Umetnost. Završio sam u Šapcu srednju umetničku školu i nastavio sam u struci, tačnije upisao sam fakultet primenjenih, osnovne studije vajarstvo, a master konzervator kulturnih dobara, tačnije konzervator i restaurator skulptura, arheoloških predmeta i arhitekture. I pored toga profesor likovnog. Planovi za neku bližu budućnost. To je već malo teže pitanje, za sad idemo ovako, pa vidjet ćemo vremenom kako će, gde će put, na koju stranu odvesti, da li će to moje definitivno opredeljenje biti ka Šapcu ili ka Beogradu, vidjet ćemo vremenom. Da li bi voleo da se skrasiš na jedno mesto ili ti prija ovako dok si mlad i dok možeš? Mi umetnici smo čudni ljudi. Mi volimo slobodu, slobodu pokreta, što u umetnosti slikarstva, vajarstva, tako i u ovoj umetnosti. Folklor je zapravo jedna vrsta umetnosti. Tako da, za sad ja živim svoju umetnost, uživam u tome, pa vremenom ćemo vidjeti. Iskoristili smo priliku da popričamo sa decom kojima je Čeda učitelj. Igrali smo igre iz Bujanovca, spremali smo se nekoliko meseci unapred, svi smo se podjednako trudili, ali prosto bilo je to ko će tu da osvoji. Ja sam imala nešto posebno, tu neku slobodu na sceni i onda oni su to primetili, dali mi nagradu, diplomu i medalju. Super je, stvarno zna da vodi probu, jednostavno stvarno daje kondiciju i stvarno dajemo rezultate sa njim i ono, nemam reći nikakve negativne za njega. Folklor sam počeo zahvaljujući mojoj komšinici. Prvi put sam mislio da je to samo igra za dečake, a na kraju sam shvatio i video sam da tu dolazi dečaci i ta harizma me povukla i dok igram meni srce kuca. Na početku smo ga svi gledali kao jednog strogog nastavnika, kad nas je odveo na mnogobrojne takmičenja, vidjeli smo kako on želi da od nas napravi jednu veliku ekipu. Da je predsednik jedan dan, šta je to što bi on promenio ili uradio? Insistirao bi na nekom zdravom vaspitanju omladine, što je zapravo potrebno ovoj deci. Zdravo vaspitanje, jer mislim da je nažalost toga sve manje i manje. Postoje još institucije, kulturno-umetnička društva, sportski klubovi koji vaspitavaju djecu, ali nažalost sve toga je sve manje i manje. Znači, prvenstveno vaspitanje djece da zapravo znamo ko smo, šta smo, odakle smo. I za sam kraj emisije, poruka za sve gledalce. Iskreno, svako bi preporučio da svoje dete odvede i upiše neko kulturno-umetničko društvo, jer mislim da je to možda čak i jedino mesto gde deca mogu da odrastaju, da se vaspitavaju na neki normalan, pristojan način u skladu sa ovim vremenom danas. Tako da, a pored svega toga, vremenom kad porastu i pored svega toga što kao deca i omladinci nauče, posle dolaze i nagrada za to da jesu putovanja, turneje.
Emisija Pop Art i izdavačka kuća Laguna poklanjaju knjige gledaocima koji se jave na telefon 015 351 352. Ono što bih izdvojila u večerašnjoj emisiji jeste knjiga O ljubavi i drugim moronima, Danijela Kostić. Dragi gledaoci, hvala što ste i ovaj put bili uz nas. Do sledeće emisije Pop Art, ne menjajte kanali i ostanite uz Radio Televiziju Šabac.